Ni jedan sistematski zakon koji bi doprinao borbi protiv zloupotreba u privatizaciji nije promenjen u Srbiji, a demagoški pojedinci u vladi navodno vode borbu protiv korupcije i tajkuna. Na mala vrata sprema se novi zakon o radu koji ide na ruku nekim podobnim poslodavcima, kaže Ranko Hrnjas. Prvo, nije ni jedan sistemski zakon promenjen. Obećano je da će zakoni koji su omogućili i legalizovali pljačku srpske privrede, pre svega zakon o privrednim društvima, zakon o stečaju, zakon o privatizaciji, biti promenjeni, od čega smo svedoci da nema ništa. Doduše, ministar privrede sada sporadično pomene da treba menjati te zakone, ali čini mi se da još nije vreme, jer očigledno je prethodna vlast, zahvaljujući tim zakonima, napravila svoje tajkune, a isto to radi i ova vlast. A da ne pričamo o tome, o obećanju da će biti doneti novi zakoni koji će ispraviti nepravdu, koji će dovesti do toga da radnici koji nisu dobili svoje plate dobiju te plate, da se ono što je opljačkano od akcionara, od drugih, vrati onim stvarnim vlasnicima. Znači, apsolutno, i ni nema namere da se tako nešto uradi, ali ta ista vlast koja je obećala da će promeniti, znači, nešto, istinski, ona, evo, pokušava da menja. Menja zakon o radu, gde inače prava radnika, koja su bila minorna, sada faktički neće ni postojati. Radnike niko ne zastupa, a vremešni ministar za rad se ne oglašava. Sindikalci vode diskusije o poboljšanju novog zakona po radnim grupama u elitnim banjama Srbije, što je simptomatično, kaže Ranko Hrnjas. Mi jednostavno nemamo ministarstvo koje će stati iza radnika, iza sveta rada, i ovaj zakon je sve, a ne što ove izmene zakona koje se predlažu su sve, a nisu, sem evropske, nešto proevropske, jer ovakav zakon nigde ne postoji u Evropi. Ovako nešto nije tražila ni Evropa. Sindikat javnih službi je spreman svim sredstvima, pa i fizički, da brani donošenje ovakvog zakona, i mi pozivamo sve sindikate da, ukoliko ovaj zakon uđe u skupštinsku proceduru, da najavimo protest pred skupštinom koji će imati svoj početak, a neće imati svoj kraj. Podržavamo štrajkove i pozivamo da se radnici ujedine oko svojih prava, jer će vlast samo tako morati da ih sasluša.